Jedva čekam časove surfovanja sutra. I ja. Zato je bolje da što pre zaspimo da bi bili odmorni ujutru. Ne mogu da ga pronađem u ovom mraku. Palite svetlo, to će ga izvući. Ništa ne vidim. Ugasi. Ne vredi, nema ga. Ne brinite, sad ću ga ja. Oba, drž ga. Evo ti, evo ti. Au, Pipi, to sam bio ja. Dosta, Pipi. Mislite li da sam uspeo? Joj, što svrbi. Aha, evo ga. Namazat ćemo se kremom protiv komaraca, pa nam neće moći ništa. Nije uspelo. Budi, pa ovo je krema za privlačenje komaraca. Zašto to uopšte imaš? Ne znam. Šta to radiš? Bravo, Ćuri! Uspeli smo! Sada napokon možemo da spavamo. Laku noć! Tako je to leti, drugari. Šta je najinteresantnije što vam se do sada dogodilo ovog leta? Pišite nam u komentarima, a pogledajte i naš prethodni video. I vidimo se u sledećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show.